Marcello Simoni, trgovac ukletim knjigama. 80. deo. Ne obazirući se na Injacijovu odluku, grof Dodiko se zaputio u Eskulapovu kulu. Trgovac je lud ako misli da će se on odreći Uterventoruma. Uostalom, taj bedni Hispanac nije mogao ni da zamisli njegove prave namere. Popeo se uza stepenice do ulaza u biblioteku. Začudo, vrata su bila samo pritvorena. Otvorio ih je, krenuo kroz mrak i prošao kroz nekoliko odaja, dok nije stigao do prostorija u kojima su se čuvale knjige. Obilazio je puste sobe nasumice preturajući i bacajući na sve strane sve što mu je ometalo potragu. U jednom trenutku opazi plamičak sveće na stolu. Približi se i na ploči ogleda stare kožne bisage. Nema sumnje da su pripadale Injaciju. Konačno, posle duge potrage, uspeo je da dođe do tri dela Uterventoruma. Ne gubeći vreme, grof otvori bisage. Bile su prazne. Zagleda malo pažljivije, prepipavajući svaki deo u potrazi za skrivenim džepovima i duplim dnom. Kako ništa nije našao, obuzet besom, odbaci bisage. Obmanuli su ga. U tom trenutku oseti čudnu slabost, blagu nesvesticu koja se ubrzo pretvori u vrtoglavicu. Još ne shvatajući šta ga je snašlo, grof se sruši na pod. Pokušao je da ustane, ali nije mogao da održi ravnotežu. Uhvatio se za sto, no miris sveće uvuče mu se u nozdrve i vrtoglavica se pojača. Bio je to kiselkast vonj, nimalo nalik mirisu rastopljenog voska. Više je podsjećao na miris biljnih ekstrakata. Tek tada grof shvati šta je uzrok njegove slabosti. Nagnuo se preko stola dok su mu bale curile iz usta. Zgrabio svećnjak i nespretno ugasio sveću. Onda se srušio na pod kako bi sačekao da dejstvo trovanja umine. Čekanje je bilo nepodnošljivo, praćeno halucinacijama. Odjednom kroz biblioteku odjeknu bat koraka, a iz mraka iskoči figura sa kapuljačom na glavi. Pređe preko odaje, nagnu se nad grofom i podignu mu glavu, držeći ga za bradu. Napokon se ponovo vidimo, Dodiko, ili bi prikladnije bilo da vas zovem Dominusom. Dodiko se trgnu. Ko je taj čovek? Kako zna ko je on? Pokuša da uzmakne, ali oseti da ne može da upravlja svojim telom. Jedino su mu lice, jezik i jagodice prstiju reagovali na dodir, ali i taj osjećaj je bio izmenjen, nestvaran. Povrh svega, stomak mu se uskomešao od mučnine. Ne pokušavajte da se pomerite, bit će to uzaludan napor, reče Sena. Imate simptome karakteristične za trovanje bunikom. Ali ne brinite, supstanca koju ste udahnuli nije smrtonosna. Nisam naumio da vas ubijem, već samo da vas ošamutim. Dominus se trudio da prepozna priliku koja mu se obraćala. Kružio je proširenim zenicama po sobi, boreći se protiv vrtoglavice, i prikovao je pogled za lice nepoznatog. Scipion Lazarus, reče zapevajući uz tupav osmeh. Prepoznali ste me uprkos dejstvu droge. Zadivljujuće. Na kraju krajeva, vi ste veliki Dominus, pesnica Svetog Vema, ako se ne varam. Ipak vidim da vas je Injacio iz Toleda bez po muke obmanuo, preotevši vam delove knjige u detinjastoj igri moći. Čovek s kapuljačom podignu bisage spoda. Dopustili ste da vas prevari jedan Hispanac. Zaista ste me razočarali. Kako ste otkrili ko sam? Promuca Dominus. Bio sam oprezan. Brižljivo sam skrivao svoj identitet. Ne i dovoljno brižljivo. Odavno vas nadzirem i pre nego što smo se sastali u Tuluzu. Scipion Lazarus nije mogao da potisne sarkastično smejuljenje. Ali recite mi nešto, vaši postupci
probudili su radoznalost u meni. Zašto niste ubili Injacija iz Toleda? Nekoliko puta ste imali priliku da to učinite. Zato što on ima tri dela knjige, zareže Dominus. Nedostaje mu onaj skriven u Toulouse i jedino on zna gde se tačno nalazi. Hteli ste da ga iskoristite, primeti onaj s kapuljačom. Niste bili u stanju sami da razrešite zagonetku. Zašto ste došli da me mučite? Šta hoćete od mene? Upita Frank grof uporno zureći u lice Scipiona Lazarusa. Budila je u njemu davne uspomene, zakopane u sećanju. Gde ga je već video? Još niste shvatili. Došao sam da zauzmem vaše mesto. Unakaženi izvuče ispod odore bodež u obliku krsta i prisloni ga sagovorniku zgrkljan. Tvoj poraz je moja pobeda. Čekajte, prasnu Dominus, kojem se malo pomalo povratila kontrola nad telom. Obamrlo se povlačila. Još jedan tren i moći će bez pol muke da se oslobodi nakaze. Sada se sećam. Prepoznao sam vas. Možemo da se dogovorimo. Vi ste... Dominusove reči zagušiše se u jezivom hropcu, presečene oštricom čoveka s kapuljačom. Franak grof se trznu u samrtnom grču, a onda izdahnu i glava mu pade u stranu. Kada se uverio da je Dominus mrtav, Scipion Lazarus stade da ga pretresa i napokon izvadi ispod njegovog ogrtača neki predmet od keramike. Crvenu masku. Dugo joj je zadivljeno gledao, a onda joj je gurno unutrašnji džep svoje odore. Pa kao vas čeka, grofe Dodiko. Sve se odvijalo po planu. Sada treba da uhvati Injacija iz Toleda i da uzme Interventorum. Podozrevao sam da je grof Dodiko Dominus, ali uverio sam se tek kada nas je njegov sluga noćas napao, priznao je Injacio kada su se zaustavili ispred konjušnice jedne gostionice. Lagao nas je od samog početka, taj ljigavac. Uostalom, ako Vivien nije bio iskren prema meni, jasno je da nije mogao imati poverenja u tobožnjeg otpadnika Svetog Vema. Ali to znači, zaključio je Vilalm, da je borac kojeg je grof noćas ubio izneverio cilj vidovnjaka. Eto, zašto ga je Dodiko zgrabio za gušu pre nego što je nesrećnik umro, nastavi Uberto. Sprečio ga je da nas upozori i da otkrije njegov identitet. Biće da je upravo tako, potvrdi Injacio. Možda je taj Čeh naumio da mojim ubistvom okonča Dominusove spletke i njegovu potragu za knjigom, ali Dominus je očigledno imao drugačije namere. Uberto klimnu glavom, pomislivši kako je toliko vremena proveo uz grofa Dodika, nijednom ne posumnjavši u njega. Naježi se i osvrnu se oko sebe, ne bi li prepoznao deo grada u kojem su se obreli. Tu će uzeti konje i kola koje su ostavili na čuvanje. Nameravali su da što pre napuste Santiago. Trojica prijatelja uđoše u konjušnicu, probijajući se kroz miris sena i vonj stajskog đubriva, kada odjednom ispred sebe ugledaše čoveka pokrivenog lica. Nimalo začuđen, Injacio mu pođe u susret, a zatim ga potapša po ramenu. Stari Eskulape, uspeo si da nas stigneš, zadovoljno reče. Da vas stignem? Kako da ne? Namrgođenost starog berberina mogla se naslutiti ispod kapuljače. Odavno te čekam. Ne znaš koliko se protuva vrzma noću po ovim uličicama. Hoćeš da me ubiju? Kako je uspeo da stigne pre nas? Vilalm pogleda starca kao da pred sobom vidi utvaru. Kako ste uspeli neopaženo da izađete iz kule? Rekao sam ti da se u toj kuli kriju mnogi tajni prolazi, poveri mu trgovac. Izgleda da si upao u baš gadnu nevolju, Alvareze, promrmlja Eskulap pružajući Injaciju jedan zavežljaj. Drži, to ti je ono što je bilo u tvojim bisagama, kao što si tražio. Tvoja pomoć mi je bila dragocena. Stari moj, trgovac uze za motuljak, ali sada i ti moraš da bežiš.
Žao mi je, ali više ne bi bio bezbedan među zidovima svoje kule. Mi smo krenuli u... Sačekaj, Alvarese, pre nego što doneseš nesmotrene odluke, prekinuo ga starac. Moram da ti saopštim još jednu važnu novost. O čemu je reč? O jednoj poruci. Poverio mi ju je Vivien pre dva dana kada me je posetio. Zamolio me da ti je predam kada budeš odlučio da napustiš Kompostelu. Eskulap izvadi cedulju iz jednog džepa svoje odore i pruži je sagovorniku. Trgovac pročita kratku poruku. Dragi prijatelju, pretpostavljam da si došao do anđela Temela, Kobabela i Amezaraka. Čekaću te u ponoć pred 17. nedelju pedesetnice u Venecijanskoj bazilici. Doći ću sa Armarosom, prvim od četiri, kako bismo ih konačno ujedinili. Vivien. U ponoć uoči 17. nedelje pedesetnice, prošaputa Injacio. To pada 29. septembra na dan svetog arhangela Mihaila, za manje od dva meseca. Šta nameravaš da učiniš? Upita ga starac. Otići ću na sastanak, naravno, ukrcaću se na brod za Italiju zajedno sa Ubertom i Vilalmom. To je najbrži i najsigurniji način da stignemo na odredište. Ti ćeš, Eskulape, uzeti moja kola i poći ćeš na istok, ka Mansilji de las Mulas, a onda ćeš skrenuti na sever. Kada prođeš pored crkve Miguel de las Escalada, naići ćeš na malu dolinu. Tamo u jednoj seoskoj kući živi Sibila, moja žena. Objasnio je šta se dogodilo. Kažio je da je Uberto bezbedan i staraj se o njoj. I podsjeti je da ću joj se vratiti. Čim bude mogao. Šesti deo. Armarosova pesma. Mudraci su one ličnosti koje obično nazivaju vešcima zbog njihovih poganih dela. Oni, naime, remete elemente, uznemiruju umove i oduzimaju život isključivo snagom čarolija, ne koristeći nikakav otrov. Isidor iz Sevilje. Lađa sa četvrtastim jedrom brzo je klizila, sekući talase ka Gibraltarskom Moreuzu. Injacio je stajao na desnom boku lađe i posmatrao nedostižnu liniju obzorja. Znaš li šta se nalazi iza ovih voda? Začu mladalački glas iza sebe. Ne znam. Čovjek se okrenu ka Ubertu. Mislim da niko ne zna šta se krije iza obzorja. Dečak se raznežno osmehnu. Prvi put se dogodilo da Injacio ne zna da mu odgovori na pitanje. Pogleda preko desnog boka lađe, očaran poigravanjem talasa. Kuda plovimo? Upravo smo prošli pored Lisabona. Brod će nastaviti da plovi uz obalu do Gibraltara. Pristaće u Marselju, potom će produžiti ka Đenovi. Odande ćemo nastaviti kopnom do Venecije. Čovek se zagleda u dečakovo čelo. Da vidim tu ranu. Boli li te? Ne, odgovori Uberto. Zaradio sam je u Komposteli. Pao sam kada sam pokušao da pobegnem. Obična ogrebotina. Izgleda da zarasta, ali ostaće ti ožiljak, reče trgovac sklanjajući mu jedan pramen s čela. Nežne reči koje je potom izgovorio izgubiše se u kričenju galebova. Posle nekoliko dana putovanja, Eskulap iz Malabate stigao je na odredište, zaustavio je konje i ispravio leđa dok je posmatrao kuću usred seoskog imanja. Bilo mu je žao što mora da napusti svoju biblioteku i nekoliko puta je tokom putovanja poželeo da okrene kola i vrati se u oronulu kulu. Ali u tom trenutku, okružen potpunim mirom, osjeti potrebu da produži. Kada je stigao pred kuću, osvrnu se, lica obasjanog jutarnjim sjajem. Ugleda jednu staru ciganku kako prostire rublje na suncu. Oprostite, je li ovo kuća gospe Sibile? Blago je upita. Zavisi, nepoverljivo odvrati sluškinja. Ko je traži?
Ja sam prijatelj Injacija iz Toleda. Na te reči žena se smrknu i reče mu da sačeka, a onda uđe u kuću glasno dozivajući gospodaricu. Nedugo zatim izađe u društvu jedne lepe gospođe. Uprkos ljubkosti dostojnoj neke dame plemenitog porekla, žena kao da je skrivala gorčinu izazvanu žalošću zbog nedavnog gubitka. Sibila pogleda stranca, ali se obrati sluškinji. Nina, jesi li pitala ovog čoveka kako se zove? Ja sam Eskulap iz Malabate. Lekar, umeša se stranac, ne sačekavši da se ciganka oglasi. Donosim vam vesti o vašem mužu, Injaciju Alvarezu. Kada je to rekao, čovek se nakloni, ali gospođa mu reče: slobodno ustanite, Eskulape iz Malabate. Izvinjavam se što sam vas dovela u nepriliku, ali nisam navikla da dobijem poruke od muža. Njemu je draže da se skriva od čitavog sveta. To je tačno, gospo, ali ja vam donosim nadu, odgovori Berberin, zureći u Sibilino lice prožeto nevericom. 82. deo. Vrućina poznih avgustovskih dana jenjavala je posle sutona. Zagušujuća izmaglica legdela je između ulica Tuluza, spuštajući se na ravnodušna lica 12 apostola isklesanih na ulazu u Saint-Sernan. Vivian iz Narbone zastade ispred ogromne katedrale da osmotri vrh osmougaone kule i rozetu na pročelju okrenutom ka zapadu. Krst je bio simbol sunca i puta za Kompostelu. Eto zašto je izabrao da u dvema istovetnim crkvama, Sveti Saturnin u Tuluzu i Sveti Jakov u Santiago, sakrije prvi i posljednji deo Interventoruma. Strpljivo sačeka da se završi večernja služba, a onda uđe u crkvu. Pređe preko centralnog broda pognute glave i sklopljenih dlanova. Kleknu ispred oltara i lica okupanog suzama. Izgovori očenaš, zahvaljujući gospodu što ga je oslobodio proganjanja vidovnjaka. Najokrutniji zaslanik Svetog Vema bio je mrtav. Vivien se uz drhtaj prisjeti onog dana kada ga je nedaleko od Svetog Mihaila u Kjuzi progonio taj jezivi čovek i nesreće koju je doživeo na obroncima planine Pirikjano. Crvena maska mu više neće predstavljati pretnju. Mogao je slobodno da se sastane sa Injacijom iz Toleda bez ikakvih prepreka. A sve to zahvaljujući Scipionu Lazarusu. Potisnuvši te uspomene, u sećanje je prizva prve redove zagonetke četiri anđela, koju je sam smislio. Armaros spava pred očima Saint-Sernana. Saturnin skriva reči u glavnom oltaru u Tuluzu. Znao je gde treba da traži. Praveći se da se moli, izvadi mali nož iz rukava odore i držeći ga srednjim prstom i kažiprstom stade da grebe oko jedne cigle u podnožju oltara. Malter se lako mrvio. Klečeći kao da se moli, pažljivo ukloni ciglu ispod koje se ukaza malo udubljenje u podu. I pošto se uverio da ga niko ne posmatra, zavuče ruku u otvor i izvadi svitak pergamenta. Potom namesti ciglu u otvor, prekrsti se i ustade zahvaljujući gospodu. Dok je koračao ka izlazu, pogleda prema kolonadi bočnih brodova. Nikoga nije uhodio iz senke svodova. Izađe iz katedrale i prođe pored grupe vojnika, potom izvadi svitak iz džepa, odore i pročita ga. Osmehnu se. Prvi deo Interventoruma konačno je ponovo dospeo u njegove ruke. Ostalo mu je još samo da stigne u Veneciju i da se pripremi za sastanak sa Injacijom iz Toleda. 83. deo. Oko Bazilike Svetog Marka vladao je spokoj. Na zidovima obližnje duždeve palate plesao je varljivi plamen baklji. Težak vazduh, bremenit solju, pritiskao je trg.
Injacio zastade ispred pročelja bazilike. Tu, gde je sve počelo, sve će se i okončati. Trebalo je da zna da će tako biti. Vivian je uvek bio opčinjen simetričnim poretkom izvesnih ključnih događaja. Vi me sačekajte napolju, reče prijateljima. Uberto zakorači, nezadovoljan. Trgovac mu spusti ruku na rame. Nećemo se raspravljati, učinit ćete tako i gotovo. A ako se nešto dogodi, bez razmišljanja pobegnite. Na te reči dečak posluša. Injacio je želeo mnogo toga da mu kaže, ali je zauzdao osjećanje i obratio se Vilalmu. Ako nešto pođe naopako, pobrini se za njega. Francuz klimnu glavom, skupljajući rubove zelenog ogrtača. Bilo je hladno. Više nije bilo vremena za premišljanje. Obuzet protivrečnim osjećanjima, trgovac se zaputi ka ulazu u baziliku. Vratnice su bile pritvorene, dovoljno je bilo da ih gurne kako bi se obrao u priprati. Prešao je preko centralnog broda, potpuno pustog. Vivian ga je verovatno čekao u kripti, pa se Injacio zaputi ka apsidi i siđe u podrum. Kada je stigao do centralnog broda kripte, ispred oltara je ugledao jednu priliku sa kapuljačom navučenom na lice, slabo osvetljenu plamičkom sveća, kao da je držala nemu misu za nevidljive vernike. Injacio se primaknu u neverici. Vivijene, jesi li to zaista ti? Čovek se pokrenu. Injacio, napokon, trgovac odmah prepozna taj glas, ali priguši oduševljenje. Sasvim drugačije osjećanja pritiskala su mu grudi. Uperi kažiprst u njega strogo ga gledajući. I ja sam jedva čekao tebe da vidim. Nestrpljivo sam čekao i pre svega žudeo za objašnjenjima. Zašto si mi tokom svih ovih godina prećutkivao tajnu Uterventoruma? Sveti Vem me je zbog tebe proganjao, iako ništa nisam znao o toj prokletoj knjizi. Jesi li svestan kakvu si mi štetu naneo? Zar se tako razgovara sa starim prijateljem? Čovjek s kapuljačom slegnu ramenima i odmerenim pokretom otkri lice. Ne boj se, sve ću ti objasniti. Injacio osmotri starog prijatelja iz mnogih pustolovina sledivši se od iznenađenja. Vivian više nije imao lice, već unakaženu njušku. Duboki ožiljci nagrdili su mu crte lica. Nos mu je bio izobličen, usne poput zečih. Trgovac ga je posmatrao sa nevericom. Vivijene, ne mogu da te prepoznam. Šta ti se dogodilo s licem? Čim su ostali sami, Uberto i Vilalm potražiše neki otvor koji bi im omogućio da osmatraju unutrašnjost bazilike. Pošto su zaobišli gotovo celu građevinu, Francuz se zaustavio ispred malog prozora kripte. Zavirio je, onda pozvao prijatelja da mu se pridruži. Unutra su videli dva čoveka, udubljena u razgovor. Uberto pogleda kroz prozor i razrogači oči. Već sam video tog monaha prošlog puta. Sreo sam ga u Španiji, u Sagunu. Razgovarao sam sa njim. Uberto se prisjeti tog nejasnog razgovora. Slobodno pitaj svog učitelja. Pitaj ga ko je on zapravo, rekao mu je. Ako je unakaženi Vivian iz Narbone, zašto nije otkrio svoj identitet dok su bili u Sagunu? Zašto nije potražio Injacija umjesto da se je sumnio iza leđa svog prijatelja? Možda je Injacija u opasnosti, uplašeno, reče Vilalmu. Moje lice, monah pređe prstima preko ožiljaka. Ovoj jezivoj maski mogu da zahvalim što sam dosad ostao živ. Injacio ne reče ništa. Vivijenov glas bio je neuobičajen, pomalo piskav, kao da otkriva seme ludila. Hoćeš li da čuješ šta se dogodilo? Nastavi nakaza. Bilo je to 3 godine nakon neprilike koja nas je zadesila u Kelnu. Ti si tada već bio na istoku. Ja sam se skrivao na Alpima, u Svetom Mihailu u Kjuzi i zavaravao sam se da mogu da izmaknem Svetom Vemu. Međutim,
Dominus me je pronašao. Jedva sam stigao da uskočim u sedlo i da izađem iz manastira, ali on je pošao u poteru za mnom. Želeo je knjigu, tu prokletinju. Monah zajeca obrisa lice rukavom odore, a onda stade histerično da se smejulji. Tada sam se survao. Bilo je jezivo. Pao sam niz planinsku liticu, kotrljajući se do doline. Sećam se svake stene o koju sam udario. Bol me je razdirao. Sutradan ujutru našao me je jedan pastir. Bio sam u teškom stanju, ali sam barem preživeo. Negovao me je i uspeo da me spase, iako mi je telo ostalo unakaženo. No barem sam mogao da podmetnem priču o svojoj smrti. Sudeći po beleškama monaha i svetog Mihaila, preminuo sam na čistu sredu 1205. godine. Ostavio sam ih da žive u tom uverenju. I od tada sam bio slobodan, čak i od Dominusa. Jesi li video moj grob? Zacereka se. Naravno da si ga video, u suprotnom ne bi bio ovde. I šta si posle toga radio? Iako te vidovnjaci nisu mogli prepoznati, svakako nisi mogao da zadržiš svoje ime. Postao sam drugi čovek, druga osoba. Pobegao sam u Rim, upoznao sam fra Domenika Guzmana i pridružio se njegovom verskom pokretu. Postao sam dominikanac. Poslali su me u bolonjski studijum, a potom su me premestili u Toulouse, u samostan Saint-Romain. Niko nije znao moje pravo ime. Svi su me poznavali kao Scipiona Lazarusa. Tada si počeo da me tražiš, zaključi Ignacio. Tako je, Vivien iskrivi zečiju usnu. Ti si u to vreme još bio na istoku, ali tokom svog boravka u Bolonji otkrio sam da si se nakratko zadržao u manastiru Santa Maria del Mare. Saznao sam da si tamo sakrio jednu dragocenu tajnu i zaključio sam da ćeš se pre ili kasnije vratiti. Nasmeja se. Nikada se ne bi odrekao svog blaga. Obojica znamo o čemu je reč, zar ne? Ali da ne dužim. Zadobio sam poverenje jednog ambicioznog monaha, Rainerija iz Fidence, savršenog za sprovođenje mog plana. Postarao sam se da ga postave za opata Santa Marije del Mare, pod uslovom da te nadzire. Trgovac upitno nabra čelo. Vivien se prkosno zacereka. Stari Mainulfo, tvoj prijatelj i čovek od poverenja, predstavljao je prepreku za ostvarenje mog plana. Nije umro od hladnoće, kao što su ti rekli. Ja sam ga ubio, zato što ona kukavica Rainerio nije bio u stanju da to učini. Onda sam podržao Rainerijov izbor za opata. Nije bilo teško izabrati ga za opata, budući da dominikanski red kojem sam pripadao uživa podršku pape i mnogih plemića. Dovoljno je bilo da pošaljem molbenicu određenim osobama, a Rainerio te je zauzvrat držao na oku sve ovo vreme, izveštavajući me o svemu što bi saznao o tebi. Ubico, Ignacio jedva potisnu gnev, a onda si 10 godina kasnije namamio grofa Skala, obećavajući mu knjigu. Naterao si ga da me pozove u Veneciju kako bi me uvukao u tu prljavu igru. Tako je bilo, zar ne? Ignacio, situacija je složenija nego što ti to zamišljaš. Izdajniče, prasno trgovac, iskoristio si me kao marionetu. Skrivao si od mene tajnu Terventoruma, ugrozio moj život i život moje porodice. Bio si mi potreban kao savršen mamac, zahvaljujući tebi, napokon sam se rešio Dominusa. Šta hoćeš da kažeš? Pošto sam iscenirao svoju smrt, istraživao sam o Dominusu i uspeo sam da saznam njegov identitet. Bio je to grof Dodiko, saksonski plemić koji je sa krstašima stigao u Languedoc. Međutim, da bih mogao da ga uklonim, najpre sam morao da ga nateram da se razotkrije. Poslužio sam se Uterventorumom, ne bih li ubedio Skala da te vrati sa istoka.
Umeđu vremenu, služeći se imenom Scipion Lazarus, pisao sam Dodiku i otkrio mu da ćeš se uskoro iskrcati u Veneciji kako bi pronašao knjigu. Dominus nije gubio vreme, odmah je ispunio venecijanske ulice u hodama. Uostalom, to se moglo i očekivati, pošto je verovao da sam ja mrtav. Ti si ostao jedina veza sa Uter Ventorumom. Ispočetka te je proganjao jedan njegov vazal, Čeh Slavnik, a onda te je Dominus lično sačekao u Španiji, predstavljajući se kao prijatelj. Za to vreme ja sam uhodio obojicu. Bili ste previše udubljeni u potragu sa knjigom da biste to primetili. Tako je Dodiko upao u moju zamku. Jadna budala. Sastao sam se sa njim u Tuluzu i nije me prepoznao. Kako bih zadobio njegovo poverenje, otkrio sam mu gde se nalazi tvoja kuća. Onda sam čekao pravi trenutak i ubio sam ga. Trgovac ga prostreli pogledom. Eto kako su vidovnjaci uspeli da nađu njegovu kuću i da otmu Uberta. Ispostavilo se da su njegove sumnje bile opravdane. Vivien je bio Dominusov doušnik. Ti, prokletinjo, uzviknu Injacio, ti si uzrok mojih nevolja. Ne znaš šta sam pretrpeo svih ovih godina kako bih umakao Dominusu i svetom Vemu. Sad mi je jasno. Osmislio si bezuman lov na blago kako bi se oslobodio Dominusa, ne obazirući se na štetu koju si meni naneo. Dok je izgovarao te reči, Injacio udari nakazu posred lica, odbacivši ga na oltar kripte. Vivien se stropošta na pod, obuzet besom. Trgovac se baci na njega i dograbi ga za gušu. Stezao ga je, posmatrajući to izobličeno lice koje se grčilo, gušeći se. Moj život, moja porodica se raspada tvojom krivicom. Sačekaj, profrlja nakaza. Donao sam prvi deo knjige. Anđela Armarosa. Bezumniče jadni. Injacio načas popusti stisak. Pad s te planine nije ti obogaljio samo telo, već i um. Uter Ventorum ne postoji, nikada nije ni postojao, tek sada mi je jasno. Naprotiv, odvrati Vivien kašljucajući, rekao sam ti da je situacija složenija nego što izgleda. Sa naporom uzdahnu, knjiga postoji. Postoji, zašto bi nas u suprotnom Dominus proganjao svih ovih godina? Zašto je onda nisi iskoristio, upita trgovac kao da odgovor nema više nikakvog značenja. Vivien se osovi na noge. Zato što nisam umeo, dođevola. Eto zašto sam te namamio ovamo. Treba mi tvoja pomoć. Četiri dela Uter Ventoruma moraju se poređati po preciznom redosledu kako bi bili delotvorni. Godinama sam ih proučavao, ali njihovo značenje i dalje mi izmiče. Ti si jedini čovjek koji je u stanju da rastumači tajnu knjige. Ti nisi pri sebi, Vivijene. Injacio se zagleda u njega s ozlojeđenim osmehom. Kako možeš da očekuješ da ću ti pomoći? Izneverio si moje prijateljstvo. Postao si proračunati podlac. Nekada si bio drugačiji. 15 godina življenja u strahu mogu da promene čoveka. Strah me je pretvorio u čoveka kakav sam danas. Odgovori nakaza, dograbi jedan svećnjak i zaputi se ka izlazu iz kripte. Budalaštine, i ja sam živao u strahu, ali nisam izneverio svoje prijatelje. Činjenica je da si oduvek bio bezočan, ali vrlo vešto si skrivao svoju pravu prirodu, zareža trgovac nagonski ga prateći kroz podzemne brodove. Jesi li svestan koliko se iz života žrtvovao da bi sebe spasao? Dobro, ne želiš da mi pomogneš, upita Vivien nestrpljivo, kao da mu postavlja ultimatum. Ne želim, odvrati Injacio i zaputi se ka stepenicama koje su vodile u prizemlje bazilike. Dobro razmisli, mogao bi da se pokaješ, prosikta Vivien kada su već bili stigli do centralnog broda. Injacio zastade, osvrćući se unaokolo. Odjednom svodovi Svetog Marka kao da zadrhtaše.
pomisli da je upao u zamku. Vidiš, dragi prijatelju, piskavi Vivijenov glas preseče tišinu. Ne samo da sam ubio grofa Dodika, već sam i preuzeo njegov položaj. Više ne razgovaraš sa Vivijenom iz Narbone, niti sa Scipionom Lazarusom, već sa Dominusom lično. Trgovac mu uputi pogled ispunjen čuđenjem i jedom. Vivijen je stavio crvenu masku. Užasnut tim prizorom, Injacio ustuknu. Sa galerija crkvenih brodova dopirao je nerazgovetan žamor. Trgovac pogleda uvis, u mrak, i ugleda kako se pali jedna baklja. Za njom još jedna, pa još jedna i tako redom, sve dok cela unutrašnjost bazilike nije bila osvetljena kao usred dana. Zlatasti mozaici na svodu crkve, osvetljeni vatrom, zablistali su u punom sjaju. Malo niže na galerijama sedele su desetine osoba pod maskama. Trgovac se okrenu oko sebe, zagledajući jednu po jednu zastrašujuću priliku. Bilo je tu i muškaraca i žena, različite životne dobi. Svako od njih je osim maske nosio dug, crni plašt. Vivijen podignu ruke. Mnoštvo se uskomeša i uglas uzviknu. Ave Dominus. Pometen bukom, Injacio užasnut pade na kolena, dok je grupa pod crnim plaštevima silazila s galerije i počela da ga okružuje, sve više mu se približavajući. Načas ugleda Vivijena, svog starog saputnika, sa jezivom crvenom maskom na licu. Njegove reči urezaše mu se um kao britva. Sada ćeš mi pomoći, hteo, ne hteo. Dominus ti naređuje. Trgovca okovaše u lance i odvukoše. Gojazni Henrik Teftonac sišao je među posljednjima z galerije bazilike. Probio se između mnoštva i, teško se krećući usled debljine, zaputio se ka čoveku sa crvenom maskom. Morao je hitro da razgovara sa njim, tražeći prikladne reči, približi mu se gledajući ga kroz proreze svoje pozlaćene maske. Kada mu je prišao, reče: Gospodaru, šta ćemo sa zarobljenikom? Crvena maska nestrpljivo odvrati. To se vas ne tiče, samo ja znam koja pitanja treba da mu postavim. Pažljivo ga odmeri: Vi se potrudite da mi ostanete verni kao i do sada. Imajte poverenje u mene, poštovaću dogovore. Henrik Teftonac zakorači i ponizno pognu glavu. Teško mu je bilo da mu ukazuje poštovanje. Povedite sa sobom barem jednu grupu franaka sudija kako bi prisustvovali ispitivanju i posvedočili onome što će se dogoditi. Odbijanje bi moglo da izazove nezadovoljstvo. Crvena maska se razdraženo obrecnu. Da ne aludirate možda na zaveru? Gospodaru, za Boga, nema razloga za netrpeljivost, brzo odvrati Henrik Teftonac. Samo izražavam želje vaših sledbenika. Zapravo, rado bi se drugačijim rečima obratio tom umišljenom monahu. Samo njemu može da zahvali za to što se sada nalazi tu, sa crvenom maskom. Kao što sam već odlučio, strogo odvrati crvena maska, knjiga je moja obaveza. Sam ću se pobrinuti za to, na nekom usamljenom mestu. Ne prihvatam nikakvo uslovljavanje. Ako mi se nešto dogodi, budite sigurni da niko više neće biti u stanju da prizove anđeoska bića. Ali obećanje ću ispuniti, ne brinite. Obojica ćemo imati koristi od ovoga, a vi obuzdajte uznemirenost svoje braće. Henrik Teftonac klimnu glavom i način ispod maske prezriv izraz lica. Nije mu preostalo ništa drugo nego da posluša. Za sad. Vivijan je znao da mnogo duguje tom čoveku. Henrik je bio uticajan i ugledan. Još pre nego što je ubio Dodika, upravo s njim se bio nagodio da preuzme položaj crvene maske. Nije bilo teško ubediti ga, oslanjajući se na njegovu skrivenu ambiciju i mržnju koju je gajio prema Dodiku. Ali sada je taj čovek povećao ulog, preteći mu pod maskom ljubaznosti. Vivijen se zamisli nad svojim planovima. Položaj Svetog Vema u Veneciji bio je slab.
Nedostajao im je harizmatičan vođa. Uspeo je da zadobije njihovo poverenje obećanjem da će im podariti moć koja se krije u knjizi. Ali on sam bi lako mogao da izgubi moć ako ne dobije očekivane rezultate. Udubljen u te misli, približi se Francima sudijama koji su ga čekali sa strane. Povedite zarobljenika i držite se podalje od ostalih. Idemo. 84. deo. Ponoć je odavno prošla i trg Svetog Marka utonuo je u mlečno-belu maglu. Neočekivano vrata bazilike širom se otvoriše. Uberto i Vilalm su u posljednjem trenutku uspeli neprimećeno da se sakriju iza ugla građevine. Iz bazilike izađe mnoštvo ljudi u crnom, s maskama na licu. Ćutke prođeše ispred pročelja crkve, razilazeći se u noć. Neki nestadoše u okolnim uličicama, drugi uđoše u gondole, privezane u kanalima. Ko su svi ti ljudi? I gde je Ignacio? Uznemireno prošaputa Uberto. Eno ga. Vilalm pokaze na grupicu muškaraca koji su odlazili ka molu. Na čelu grupe išao je čovjek sa crvenom maskom u pratnji trojice stražara koji su sprovodili okovanog zarobljenika. Uberto iskoči. Moramo da uradimo nešto, da mu pomognemo. Ne sada. Francuz ga zadrža, uhvativši ga za mišicu. Na najmanji znak za uzbunu, mnogi od onih koji su zamakli mogli bi da se vrate i da nas savladaju. Moramo da budemo strpljivi. Gledaj, Ignacijova grupa se izdvaja od ostalih. Sačekat ćemo. Grupa koja je sprovodila trgovca stigla je do mola. Pazeći da se ne razotkriju, Uberto i Vilalm krenuše za njima. Ignacija uguraše na malu barku, na kojoj se zatim jedan po jedan ukrcaše i ostala četvorica. Odvezaše konopce kojima je barka bila privezana za dok i nestadoše u magli koja se spustila na lagunu. U tom trenutku Vilalm odjuri ka molu, potrčao za most i odveza jedan čamac privezan za truli direk. Ne smemo ih izgubiti iz vida, reče, pružajući veslo prijatelju. Magla je svojim sivilom prekrila sve pred sobom. Pljuskanje vesala narušavalo je tišinu u laguni, naglašavajući osjećaj pustoši. Ne gubeći iz vida barku, na kojoj su se nalazili Ignacio i njegovi otmičari, Uberto i Vilalm veslali su celu noć. Vidljivost je bila slaba i nije bilo lako držati je na oku. Srećom, lampa okačena o krmi barke bila je pouzdana vodilja, iako je svetlela vrlo prigušeno. Uberto je netrmice zurio u nju, moleći se da ne izgubi u magli. Odjednom, svetlost se zaustavi uz jedan jezičak kopna, nedaleko od pepeljastih obrisa neke kule. Dok je zora razvejavala sivilo magle, Vilalm pritera čamac uz obližnje ostrvce obraslo trskom. Iz tog skrovišta dva prijatelja osmatrala su otmičare koji su se iskrcali i odvukli Ignacija u kulu. Ta kula je verovatno bila napušteni svetionik koji je nekada navodio lađe kroz maglu. Kada su se uverili da ih niko nije video, Vilalm i Uberto odveslaše ka kuli, sakriše čamac u lisnatoj krošnji drveta i oprezno, kao mačke, krenuše. 85. deo. Ignacio otvori oči. Ležao je u nekoj vlažnoj odaji. Pod je bio hladan, pokriven ciglama od ilovače. Zidovi su bili oljušteni, puni mrlja od buđi. Jedini izvor svetlosti bio je zasvođeni prozor okrenut ka istoku, dovoljno veliki da čovjek može do pojasa da se provuče. Na suprotnom zidu ugledao je drvena vrata. Trgovac pokuša da ustane kako bi prišao vratima, ali onda vide da su mu okovi na ručnim zglobovima prikovani za zid. Vivijen je stajao ispred njega. Odoru je zamenio dugim crnim plaštom, no lice mu je dalje bilo sakriveno iza crvene maske. Trgovac ga pogleda s gađenjem. Sve sam mogao da očekujem, ali ne i da ćeš postati jedan od njih. To je bila neophodna odluka
koja mi je omogućila da preživim, priznao je Vivien. Ne postoji skrovište na kojem mene bi našli. Iako sam živeo pod lažnim imenom, bio sam siguran da će me pre ili kasnije prepoznati. Jedini način da okončam bežanje bilo je da im se pridružim. Zato sam se na prevaru uvukao među vidovnjake. Zarobljenik pogleda ka sredini odaje gde je stajao veliki kazan na nogarima, pun užarenog ugljevlja. Pokazana kazan. Time si naumio da me prisiliš na saradnju. Podvrgnućeš me mukama. Samo ako bude neophodno. Injacio se povuče ka zidu. Lanci zazveckaše. Kada saznaš ono što želiš, i onako ćeš me ubiti. Ali izbeći ćeš muke. Vivien priđe stolu koji je stajao naspram trgovca i uze jednu svesku od pergamenta. Dozvolio sam sebi da proverim tvoje beleške. Nastavi listajući. Vidim da si revnosno prepisivao sve delove u Terventoruma. Sve osim onog koji se odnosi na anđela Armarosa. Vratio je svesku na sto i pokazao zarobljeniku jedan mali svitak. Armaros je otkrio ljudima veštinu magije. E pa, ovaj svitak pergamenta sadrži 7 čarolija. Preuzete su iz drevnih obreda Sabejaca i služe za prizivanje bića koja upravljaju planetama. Razumeš, reč je o 7 anđela u nebeskim prostranstvima. Ali moguće je prizvati samo jednog. Kako da odaberem pravo za zivanje, a da pritom ne pogrešim? Pretpostavljam da ti je poznato da se te greške veoma skupo plaćaju. Injacio razmaknu usne u jedva primetan osmeh. Jadan si. Vivien očinski raširi ruke. Pomozi mi da shvatim, prijatelju. A zašto? Da bi postao novi veliki majstor svetog Vema. To je ono što si obećao ljudima koji su se noćas okupili u Svetom Marku. Naumio si da preko knjige zadovoljiš njihovu glad za moći. Pa šta je ako je tako? Jadna budalo, pošto te iskoriste, Franci sudije će te bez razmišljanja ukloniti. Vivien začuta. Svakako nije mogao da opovrgne njegove reči. Istini za volju, okupio je veliki broj sledbenika, ali ni jednom od njih nije mogao da veruje. Većina tih ljudi podržavala je grofa Dodika. Povrh svega, bio je ubeđen da Hendrik Tevtonac kuje neku zaveru. I straha od odmazde, odlučio je da se skloni s trgovcem i da ga zatvori u tu kulu, daleko od svih. Sa sobom je poveo samo šačicu odanih. 3 obična vojnika, kojima nije bila poznata moć knjige. Autoritet mu je bio klimav, nesiguran, ali kada razreši misteriju u Terventoruma, lakše će mu biti da natera na poslušnost Franke sudije iz Venecije. Sve je zavisilo od saradnje sa Injacijom. Molim te posljednji put, nestrpljivo reče Vivien, pomozi mi svojevoljno. Jer ćeš svakako morati da mi pomogneš, ali ćeš pritom i patiti. Bolje da umrem, odvrati trgovac. Neka bude tako, presudi Vivien i pljesnu rukama. Vrata se otvoriše i u odaju uđe čovek sa crnom kapuljačom. Ne gubeći vreme, nepoznati izvadi usijano gvožđe iz žara i priđe zatvoreniku. Ne prekidaj dok ga ne ubediš da sarađuje, naredi crvena maska. U kulu se ulazilo kroz portal ukrašen lukom od izbledilih cigala. Nije bilo rešetki koje bi onemogućavale ulaz, a ispred je stajao samo jedan stražar. Vilalm i Uberto su bili vrlo blizu, skriveni među trskom. Pusti mene prvog, prošaputa Francuz. Dečak klimnu glavom. Vilalm izađe iz krovišta i puzeći se zaputi ka građevini. Kretao se nečujno kao krupna divlja mačka. Nekoliko koraka dalje, stražar je sa izrazom dosade u očima hodao napred nazad. Francuz sačeka povoljan trenutak, a onda munjevito skoči. Stražar gotovo ništa nije primetio. Nečija ruka spustila mu se na čelo, a sečivo noža skliznulo mu je pod grlo. Pao je na tlo. Sljedećeg trenutka
Vilalm dade znak Kubertu da mu se pridruži. Pošto su se uverili da nema više stražara, popeli su se uza stepenice. Krvnik je spustio usijano gvožđe među užareno ugljevlje. Injacio je obeznanjenom od bola. Glava pala napred i sljedećeg trenutka izgubio je svest. Neće da govori, odsečno izvesti Sileđija. Progovorit će, pre ili kasnije, vidjet ćeš, izjavi crvena maska. Kada se probudi, naći ću način da mu razvežem jezik. Mogao bih da mu pripretim da ću ubiti nekoga komu je izuzetno drag. Vrata se naglo otvoriše i u odaju ulete čovjek u crnom, vrlo uznemiren. Pogleda iznurenu trgovčevu priliku pa reče: uljezi na donjim spratovima. Vivien potisnu nervozan uzvik. Nije bio predvideo ničiji upad, ko bi to mogao da bude. Vidovnjaci su pod vođstvom Henrika Tevtonca. Injaciovi prijatelji. Idi da proveriš, autoritativno uzviknu. Onda se obrati krvniku. Ti pođi s njim. Ubite svakoga na koga naletite. Uberto i Vilom su se popeli gotovo do vrha kule, ali još nije bilo ni traga Injacio. Ne dopuštajući sebi da klonu duhom, nastavili su da grabe uza stepenice, dok nisu stigli do velike prostorije nalik dvorani za svečane gozbe sa velikim starim stolom u obliku potkovice okruženim klupama. Prazne bačve i keramičke posude pocrnele od vatre, ležale su poređane uza zid, a pod je bio zastret suvim senom, mestimično umrljan tamnim flekama. Iznenada, kroz bočna vrata uđoše dva stražara u crnom, jedan skrivenog lica, drugi sa dželackom kapuljačom na glavi. Odmah isukaše mačeve i preteći se uputiše ka dvojici uljeza. Reagujući nagonski, Vilalm dograbi jednu klupu uz ivicu stola i baci je na onog bližeg, a onda odgurnu Berta u stranu. Beži! Nađi Injacija, uzviknu i izvuče sablju koja zafijuka metalnim zvukom. Dečak je otrčao za stepenice, ali pre nego što je napustio prostoriju, pogledao je ka svom prijatelju. Video ga je kako je skočio na sto između dva stražara i savršeno usklađenim pokretima odbijao njihove udarce. Uberta zapljusnu tala stida, napušta prijatelja u nevolji. Onda se prisjeti trgovca i potrča lako kao srna uza stepenice koje su vodile ka vrhu kule, sve do jednog predvorija u kojem su se nalazila zamandaljena vrata. Brzo podignu zasun i uđe. Ono što je video ostavilo ga je bez daha. Injacio je ležao u uglu odaje, glave klonule na grudi, obliven znojem i u nesvesti. Poderana odeća otkrivala mu je grudni koš izbrazdan opekotinama. Oklevajući, dečak se zagleda u te rane koje su se protezale preko grudi prateći krivinu rebara, naliko grebotinama od nekih čudovišnih kanđi. Pošto je savladao napad panike, prišao je Injaciju i pokušao da ga probudi. Pozvao ga je po imenu, protresao ga za ramena, ali nije bilo načina da ga povrati. Onda pokuša da ga oslobodi okova. Osvrnu se unaokolo, ali u odaji nije bilo ničega što bi moglo da mu posluži u tu svrhu. Onda mu nešto sinu. Stade da pretura po bisagama, izvadi staklenu bočicu koju je uzeo u Puente Lareini u laboratoriji Gotusa Rubera. Injacio mu je rekao da je Aqua Regina, kiselina koja može da istopi svaki metal. Skinuo je poklopac i sipao sadržaj bočice na lance, trudeći se da sav sadržaj prolije na jednu tačku. Smrdljivo isparenje zapahnu mu nozdrve, a iz metala se podignu pramen crvenkaste pare. Karike lanca dobiše žućkastu boju, polako rđajući od dejstva Aqua Regine, ali ne istopiše se sasvim. Onda Uberto zavi šake u krpe, uhvati gvozdenu šipku uronjenu užarenu ugljevlje i pritisnu usijani kraj na lance, na mesto gdje je sipao kiselinu. Nedugo zatim, na Ubertovo veliko zadovoljstvo,
Injacio je bio slobodan. Dečak odbaci šipku i pokuša da izvuče zarobljenika iz odaje, ali dve ruke neprimetno se pojaviše niotkuda i zgrabiše ga za kosu.